Sad ću ja tu da dođem. Hoću samo ovako da vam kažem. U sljedećem segmentu želimo da pričamo pre svega o Žarku Lauševiću. I sada, ona je u tim svojim godinama, kažu 33. igrala njegovu majku u toj takoj van serijski popularnoj seriji i filmu. Ja sada hoću da vam samo nametnem još jednu priču koja će mi biti onako vodilja u ovom razgovoru. Milica Glogovac je danas objavila jedan post, rekao sam vam, koji je bio, a slika je bila $2. I ne samo ona, nego evo ja znam i za Aleksandru Janković koja je dobila od Žarka Lauševića $2, kojem je on njoj poželeo sreću ili joj nekako udahnuo želju da ide dalje u svojoj umjetnosti ili da nekako procesuira taj svakodnevni život. Pokušat ćemo da raščlanimo ovu priču, jer očigledno da pored svih umjetničkih htenja, Žarko Laušević je imao i to jedno prijateljsko i anđelsko htenje da pomogne drugima. Ovaj post ide ovako. Od retkog, zbog retkog, volela bih da sam za vas mogla vidjeti tada na tom njujorškom doku Derana 2 sredovečna. Nije se slutilo šta biva 6 mjeseci pa 6 godina kasnije, ali šta je vas pa bilo briga, živjeli mimo svijeta, u svjetlost otišli, hvala Žarko, čovjek si. To je napisala Milica Glogovac. Dajte mi džinglu i ja pričam sa Radmilom Živkovićem. Radmila, nije dobar povod, ali dobro je da si tu. I hvala ti što si u ovoj prilici, ili hvala vam, moram da se vratim. Ne, vratit ću se. Hvala vam da ste u ovoj prilici našli vremena, našli snage da pričate sa nama, jer evo ja od početka ove mjese pričajući i o Žarku, i o Andriji malom, pokušavam da dođem do daha želeći da savladam emocije, a ja ih i nisam poznavao, kao što si ti, na primjer, ili kao što ste vi poznavali Žarka. Pa šta da kažem, mislim, stvarno je život sada u našem svetu, u našem glumačkom svetu, ko, ono, igra domina. Ostavljene domine, a one same padaju, jedna za drugom. Imala sam jedan razgovor sa Jagošem. Kad smo pričali o tome, jer su mnogi glumci otišli rano tih nekih mojih godine, ili mlađi malo, ili malo stari. Posle mi je poruku jedan put, kaži mi partnera, pobogu, ko može tebi sada da bude partner? I ja, gledajući Žarka u nekim od ovih serija gdje je igrao, ja kažem, pa moglo bi Žarko, možda, kaže, to ti je fenomenalna priča. Eto, ostala sam i bez Jagoša i bez Žarka. Jer ja sam tako sticajem okolnosti nekakvih sumanutih u Nišu na festivalu, Bane Vidaković, moj kolega mi kaže, ej, slušaj, igraćeš sad kod Darka Bajića, majku od Žarka Lauševića. Kako misli, normalno? Kako majku, veli da sestru, misliš? Pa kaže, ne, čekaj, jao, izvini, možda sam ja pogrešno razumeo. Jao, nemoj, čuti, zaboravi. Vratila se ja iz Niša, posle jedno 20-ak dana zvoni telefon Darko Bajić. Kaže, ej, slušaj, nemoj da se iznenadiš, samo hoću nešto da ti kažem. I kaže, što hoćeš da igram majku Žarka Lauševića? Kaže, otkud znaš? Pa rekao mi Bane Vidaković, jadan. On se izvinjavao, mislio da greši. Ja sam rekla, znaš šta? Ja sam nekih 7 godina starija od njega, imala sam tad 30 i nešto, 2-3 godine. 33 piše. 33, ili tako? Ja kaže, kako čoveče da igra majku? Kaže on, pa lepo, rodila si ga s 15 godine. Ja kažem, dobro. Ali rekao, znaš šta, ja to moram da vidim. Pogledaj, ja, veruj mi, nisam uopšte pre nego što sam razmišljao, a sećajući se njega, ja sam ukucao, prvi insert koji mi je izašao je ovaj. Da, evo vidiš. A to je vi
kao njegova majka i Žarko Laušević. I evo, predlažem gledaocima da to pogledaju. Ako ne pogledaju sve, jer to je... Pa kako sam ja pristala, sam rekla, slušaj, ja moram da vidim kako izgledamo nas dvoje. Kad stojimo jedno pored drugog. I onda je smotiš na RTS, to je bilo jedina ta televizija, i napravili probni snimak. Seli smo na jednu klupu i improvizovali neki razgovor i sad gledamo to. I ja sam rekla, može. Jer to je stvarno moglo. I to je predivno. Da. I odnos između. On je kasnije mene zvao majka. Ili jeste? Da, da, privatno me zvao majka. Nismo mi mnogo radili, radili smo jednu predstavu posle. Jeste? Čaruga. I kad smo, bio je letni raspust, sezona se završila i tad se desio čuveni događaj užasni za vreme raspusta. Jel mogu nešto? Kaži. Ja moram na ti, ne mogu. Ma naravno, kaži. Mogu nešto da te pitam. Evo, pričamo o Žarku Luševiću i Jaguš Marković i tako dalje. I postoje veliki profesionalci u tvom poslu. Ali nekako kad su i veliki ljudi, to više odjekne. To više zaboli. To više potrese. Zato što jesu ljudi. Mnogi su pobegli od tog da se zovu ljud ili čovjek. Mnogi. Jer ponese ih svašta. Prvo, ja mislim da ih ponese prvo nerazumevanje života, nerazumevanje sebe samog, nesnalaženje u sebi samom, da se ti uspostaviš kao biće, da znaš ko si, šta si u vremenu, u kom si to trenutno, uzrast u kom si. I onda kad preskoče tu priču o tome da razumeju ko su, onda više nisu ništa. I onda sada predstavljaju sebe na način na koji misle da bi trebalo da predstavljaju, ali u stvari to je šuplje i to zveči, ne zvuči, nego zveči. I čovek, bez obzira koliko se predao sebi i razmišljao o sebi i živao taj unutrašnji život svoj, zaluta često i prihvati da neko koji predstavlja sebe onako kako on zamišlja, a nije tačno. Prihvata takve osobe. Ali prihvata ih samo površno. Površno zapamti imena, prihvata to da su zvučni, da su ovakvi, da su onakvi, ali ne ulaze u suštinu kao što nisu ulazili ni u svoju suštinu. Zato postoje fenomenalni ljudi koji razumeju sebe do te granice, kažem, do koje su došli, jer ceo život razumevamo sebe. U stvari, učimo sebe da sebe razumemo do kraja života. To je naš posao, kao ljudskog bića. I takvi ljudi koji imaju tu posebnost u sebi, koji razmišljaju i žive sebe same, u granicama, opet kažem, onoga dokle su porasli. Oni su ti ljudi koji, ajde da kažem jednu uobičajenu reč, zrače. To su ljudi koji te privlače. Ti ne znaš zašto, ali znaš da postoji vrednost u tim ljudima neka koju ti verovatno priželjkuješ, ali ne stižeš do toga. E, jedan i drugi, kao ima ih mnogo, su bili, što je, kažem, značajni ljudi, ne značajni po tome šta su sve uradili, nego kao ljudsko biće značajni. Mnogo je važnije biti značajan kao ljudsko biće, nego onaj koji je popularan i koji je prepoznatljiv. Prepoznatljiv po tome kako se zove ili ne znam šta već. Ali to nešto što ljudi sami sebi ne objašnjavaju, to je ta energija, to je to što ima čovek u sebi, a koji ne ume sebe da izrazi. Jer glumci i reditelji, takvi kakvi bi trebalo da budu, žive mnogo dugačko. Ja kad je Jaguš umro, rekla sam, rano je, držala sam, mislim, govorila sam na toj komemoraciji. Jedva. Rekla sam, rano je. Rano. Kao što i za Žarka rano, ali kad razmislim koliko života su oni proživjeli, reditelji sve živote u predstavi koje rade ili u filmu i tako dalje, ali u predstavi prvenstveno. I glumci
koji iznose te živote, pa kad sabereš sve te godine, svih tih ljudi koje su u sebe ubacili i iz sebe izvukli, pa to su životi od po 1000 godina. Ozbiljno. Apsolutno, ne, slažem se. Životi sa svim problemima, sa svim mukama, sa svim tugama, sa svim radostima, koje sve te okolnosti u životu te seckaju na parče. Kad ti imaš u sebi, na primjer, 100 života, pa saberi to je godine svih tih, pa vidi koliko je to. Koliko je to muke, koliko je to ljubavi, koliko je to sreće. Da te pitam za ljubav i za muku. Ima dva pitanja na osnovu ovog našeg razgovora. To je jedno što se tiče nas, a drugo je što ti možeš da mi kažeš iz svog ličnog iskustva. Često mi mislimo da je zlo mnogo jače od ljubavi. A onda nam se desi meni u emisiji ova priča sa majkom malog Andrije, pa pričamo o ovom velikom glumcu, pa imam sreću na nezgodu da pričam sa tobom, koju obožavam, i čini mi se da sam zasenjen ljubavlju mnogo više nego zlom i posvedočio mi da je ljubav jača od zla. Naravno. Šta ti možeš da kažeš iz glumačkog, iz ljudskog iskustva ljudima, da ih, bez obzira što je patetično, da ih posavjetujemo, nekad oni zaborave. Ili mi svi zaboravimo. Pa, kako da kažem, kad nemaš sebe dovoljno i kad se ne baviš sobom stvarno, suštinski, što ja stalno pričam, pa sam možda dosadna, što sebe ne obožavaš. Što znači ne da sebe voliš toliko, nego da sebe uz Boga uzdižeš. Sa Bogom u sebi uzdižeš. Htjela sam nešto drugo da kažem. Htjela sam da vam kažem da često ljudi takve događaje i takve nenormalne, u stvari to jeste sve u prirodi normalno, ali tako? Ali za objasniti sebi kao ljudskom biću nenormalne, često tražimo razloge, pa zašto tako, pa zašto, pa nisu bili srećni, pa nisu bili ovakvi, nisu bili onakvi. I onda vidiš da neko proizvede dete koje je zlo. Zašto je to dete zlo? Zato što nije imala ljubav. Nije imalo ljubav. Pravo ljubav. Ono da ga nose u srcu. Da on zna da je njemu mesto u srcu. Ljubav do beskraja. Naravno, to je i zauvek. Kad se govori o ljubavi, kažu ma daj, to je zaljubljeno. Ne govorimo mi o ljubavi samo između muškarca i žene. To je jedna vrsta ljubavi. Ali kako da kažem, ljubav, ono što sam malo pre rekla, kad sebe izgrađuješ, kad sebe, to je ljubav prema čovečanstvu, to je ljubav prema postojanju. Što ja kažem, pravoslavlje. Pravoslavlje postojanja. To je pravoslavlje. To je naša vera, da kažem, kako se zove. Apsolutno. Ali, kako je jedna ogromna tuga od koje sam se ja razbolala stravično posle smrti svog brata. Da sam sabila svu tugu u svoje pluće, jer pluće su mesto koje sabira tugu. I kako sam se osvestila posle užasa koji mi se dogodio, sve to što je otišlo od mene se pretvorilo u nenormalnu ljubav. Je nenormalna, prava ljubav. Beskrajna, suštinski, zauvek. To je zauvek. To je ljubav, kaže, ljubi bližnje svog ko ljubiš kao što ljubiš samog sebe. Pa nisu bližnji meni samo moja familija, moje dete, nego mi smo bližnji. Da, da. Svi mi koji živimo ovog trenutka, zajedno na ovoj planeti smo bližnji. I imam jednu još za ljubav. Slobodno, slobodno. Priču za vreme bombardovanja, za sve užasa koji se događaju svima nama. Ja sam gledala neki film. Tad je na TV Politici bilo davanje filmova do besvesti, najnovih. Nisam ni morali u videoklub da idemo. Jeste. I u jednom trenutku sam prebacila na Studio B, čini mi se, to je Velja Pavlović, ima svoju emisiju. I sad ide jedan subjektivni plan, pustinja, neki put, i kroz Ofenheimnu ti gledaš taj put, okolo je sve pusto,
E sad ide jedan glas, Veljin glas iz automobila. Kaže, evo sada, evo ovaj znak ovde, znak za opasnost, koji upozorava da ko skrene tamo i krene tim putem, taj će, država više ne odgovara za njega. Niko ne odgovara za njega, jer to je njegov rizik. Škorpije, nacrtane zmije i tako dalje. I ide taj njegov divan glas i ovako je jedan put oaza, ludilo. Ti vidiš jedno raj. A on kaže, to je bilo vlasništvo nekog vajara koji nije mogao više da bude sam tu, pa je onda prodao to. To su otkupile tri devojke. Tri devojke koje su napravile srpski manastir pravoslavni, posvećene majci Svetog Sava. I tako se i zove manastir Sveta Anastasija, mislim. One nemaju ni jednu vezu ni sa našim narodom, nikakvu. Znači, ni poreklo, jedna je crnkinja, jedna ne znam šta i tako dalje. Tu su negde oko 30. godina. I one su preko grčkog nekog svog veroučitelja ovo pronašle i to kupile i one se bave ikonopisanjem, pevanjem, komponovanjem. To je raj Boži, ali i raj. Ja ovako kažem, Bože mili, šta ti je? Šta je ljubav? Ovi nas sasipaju bombama, naravno ne voliš tu državu zato što ti čini zlo. A onda, vidiš, to je jedno mistašce, jedno zrno peska na planeti gde se nalazi taj manastir i te tri devojke, gde je sijava lepota, ljubav, ali to kažem nije materijalno, to je iznutra, ludilo. Ljubav, lepota, za nas nadahnuće. I onda vidiš kako ovaj sve u ravnotežu stavlja. Stavlja na vagu. Da, mogu ja da stavim na vagu jednu drugu stvar? Sad je to za nas sve ostale. Vi umetnici, pa evo, mogu da se pozovem i na Bekima Fehmijeva, mogu da se pozovem u nekom trenutku i na Milenu i na Dragana, sve opšte obožavane. Ti kroz svoju karijeru, a Lauš kroz svoju karijeru. Mi bi se svi zakljali u određenim trenucima da ste svi vi imali našu apsolutnu ljubav. Zaboravljajući trenutke karijera i života kada nismo baš dobri prema vama. A onda na kraju bi sve to da ispeglamo. Hoću samo da mi daš iz ugla jedne velike glumice ideju, a ja imam ideju svoju, koliko treba da vas volimo i da vas podržavamo, zato što ste nam bitni sa svim onim što ste nam dali. Kako nekada ljudi u određenim trenucima prolaze i tvoje kolege u neshvatanju kada ih situacije i okolnosti ne razumeju? A čini se da su veliki. Nije uvek to sjajan put, popločan samo zlatom. Apsolutno nije. Ne, nije uvek, nego apsolutno nikada nije. Jer to što se u nama i s nama dešava, malo ili retko ko može da ispriča od nas. Šta je to? Jer ima još jedna stvar. Ljude uglavnom i ne interesuje ta priča, ta iznutrina, kako ja kažem. Umeš ti lepo to da izgovoriš. Iznutrina, da. Nego ih interesuju te spoljašnje stvari, s kim si, gde si, gde stanuješ i tako dalje. Kad su zvali novinari da dođu kući da razgovaraju sa mnom, ja kažem, izvini, ja u kuću primam prijatelj. Apsolutno. Neću da me slikaš da ja kuvam kafu i da ti otvoram vrata od kupatila, da ti pokažem. To su van pameti stvari. Ali ta radoznalost, ta, ja to zovem primitivna radoznalost. Kad tebe ne interesuje čovek, o čemu sa čovekom da razgovaraš, nego te interesuje da šta ćeš da preneseš kao trač u stvari u svojoj profesiji napolju. Da zadovoljiš, da kažem, publiku. Publiku ti i mi zadovoljavamo s onim što radimo. Ja sam sinoć imala, gostovali smo sa Hasanaginicom u Jagodini, 22 godine igramo predstavu. Prepuno je bilo. I opet je taj aplauz, to čudo. Kad ti vidiš to zadovoljstvo ljudi koji su došli, eto, mali grad, pa ajde sad idemo u pozorište. Slava, sveti vrači, ne slave svi, a?
ta sreća koju ti vidiš u njima, predstava u stvari izaziva bol i tugu. Ali njihova sreća, što su oni videli takvu predstavu, taj aplauz, jer to je, kaže, aplauz, pa eto, red radi. Ne, to je fenomenalno. I taj osjećaj kad ti vidiš... Velika je razlika između reda radi i onoga kad se osjeti. Mislim, ti bolje znaš od mene, ali ja kao publika eto to osjećam. Da, ali ti onda, kako da kažem, to primaš u svoje srce, to te puni. Puni te što si dao ljudima, dao ljudima da se osjete posebni, da su vidjeli nešto što ih je probudilo u svakom smislu, da razmišljaju i filozofski i, kako da kažem, svakodnevno razmišljanje da sebi malo uzdignu, da nije sve u tome da li sam danas jeo ovo ili šta sam obukla ili gde sam, u kojoj sam kafić ili u kojoj kafanu otišao. 3 u 1, 4 u 1, 5 u 1, volumen i tako dalje. Jeste, nažalost postoje ljudi i na sreću postoje ljudi koji to razumeju, koji to vide sve. U mojoj profesiji, u tvojoj profesiji ima. Nisu svi. Ni u mojoj, ni u tvojoj profesiji. Jasno. Ne možeš sa svima da razgovaraš. Da. Jer tužno je... Ali priznaš da to malo dolazi i sa godinama. Nisu sve godine kadre da razumeju mudrost godina koje dolaze. Jeste. I kada si rekla, ljudi se menjaju. Ja imam utisak da i treba da se menjaju. Ma naravno, pa u tome problem je što se ne menjaju. Problem je u tome što se, što ja kažem, ne šire. Ko vaseljena što se širi, je li tako? Tako je. Kažu, od čega se širi? Širi se od ljubavi. Od ljubavi. To je ono kad doćeš da ti pukne srce od lepote u stvari koja je u tebi. To se dešava samo, to je ljubav. Ništa drugo. Da. Kada je umetnost i kada je tvoj rad u pitanju, Magmet je bio poslednji, je li tako? Magmet je bio poslednji u Narodnom pozorištu, to je saradnja sa Jagošem Markovićem. Ja moram da ti kažem da ono što se meni, ne znam koliko se igra, ali ono što me onako lično dotaklo, a to je ta iranska konferencija, to je ta predstava, koja je, Viri Pajev je to napisao, i to su monolozi. I često ljudi kad dođu, kao, pa nema tu puno, ali to što vi izgovorite na sceni, to je kao da, eto, kao da si otišao iza mene kod nekog panserijskog prijatelja, mudrog, pametnog, ili u nekoj ko voli da ide u crkvu, ili bilo gde gde može da bude nadahnut i da se onako lepo nadgradi sa onim što čuje. Pa to je svrha pozorišta. Ne samo da zabavlja ljude, nego da ljudi se ispune nečim što... Nisu ni razmišljali da bi trebalo da se ispune time. Što nisu ni imali interesa da se bave raznoraznim filozofijama i tako dalje. To nije filozofska stvar. Filozofiju ljudi vrlo često shvataju kao neku wow, suvoparnu varijantu, pusti me sa tim budalaštinama. Međutim, svakodnevni život je filozofija. To prvo treba da shvate. I to šta se dešava, taj Viri Pajev, on je to napisao pre 6 godina, 7. U ateljevu se igra NLO, od njegov isto, a ovde je iranska. Ovde je iranska konferencija. I ljudi često imaju zabunu. Kad vidi iranska konferencija, oni misle da to ono što ima veze sa ratom, drugim svetskim, sa budalaštinama, ljudskim koje su se događali i danas živimo posljedice svega toga i živet ćemo. To je, ništa neće biti bolje ni lepše, nažalost. Misliš? Da. Misliš da nismo kadri da malo se ujedemo za jezik i da nešto... Teško. Teško jer od nas ne zavisi. Jer, kako da kažem, što pričamo čega više ima, zla ili dobra, zlo je toliko nakupilo zla u sebi, nakupilo sredstava za ubijanje, da su tako bahati, da je zlo toliko bahato, da je možda se čudiš da kaže, ste vi normalni. To je naše pitanje, ste vi normalni, a nisu normalni. Nisu normalni. Ta prokleta želja za imanjem svega, za imanjem cele planete, za imanjem vasione. Da na ruci poneseš 2 stana i 1 lokomotivu. Hoćeš malo sutra. Pa ne, ima ovih. Koji nije sramota da posle godinu dana stave 1 stan na ruku i još misle da su uvaženi u društvu. Ja sam ranije, mislim, nije bilo ovako strašno. Bila sam možda i neuka, nisam razumela što se dešava. Međutim,
vladarima sveta nazovi među zlom, jer ja zlo nisam uopšte ni mogla da shvatim, niti da razmišljam o njemu, jer nikad nisam na taj način živjela ni kao dete, da je neko o tome pričao, da se bilo je prepuno ljubavi, prepuno lepote, u jednom mirnom životu. I onda kad vidiš šta je u stvari zlo i kako je to moguće, gledajući one filmove o Jamesu Bondu i tako raznim idiotima koji nekom ostru pa imaju neku dole, napravili su... Svesna si da je to sad bajka za odrasle u odnosu na ovo što se sad snima. Pa oni su smišljali tako, pazi, cela američka kinematografija u stvari je predlaže nam i predstavlja nam ono što će se dogoditi. Ne iz mašte, nego iz stvarnosti njihove koji tako žive. Oni znaju da će tako biti zato što poznaju ljude. Jer cela ta, sve je to kontrolisano kroz State Department, kroz sve ove ostale, nazovi već ne znam kako se zovu te institucije njihove državne i nevladine i vladine i sve ovo što se mulja po celom svetu i tako dalje. I ti zli ljudi koji smišljaju da imaju jedan zrak koji će da zapale ceo grad ili celu zemlju. U stvari oni postoje. Da. Oni su se sad otkrili. Ne znamo baš tačno pojedine, mislim ti me zanima kako se zovu, ali su se oni otkrili. Otkrili, nažalost. Nažalost. I to je, sad treba, kako da kažem, nikad ne treba biti na oku takvih. Jer oni su nasumični. Oni su nasumični u smislu šta mogu od tebe da dobiju. Sad im je najveća varijanta, više nije ni nafta, ni gas, to su budalaše, sve je to lako uzeti. Skupljaju te mučene žive ljude, seku ih, stavljaju u frižidere i to je to. To je to. Da, evo, pošto... Imamo i neke mlade ljude, tvoje kolege koje dolaze posle tebe. Znam da si uvek tu da podržiš, da nekako nadahneš i gledao sam te i posle predstava gore u bifeu kada komentarišeš to što se dešava. Mi ćemo ih imati posle u razgovor i posle imamo. Hoću samo da vratim ovde na početak. Pričao sam jednu pričicu o $2. Aleksandra, moja drugarica Janković, mi kaže pre neki dan kad se nažalost ovo desilo, znaš, ja sam dobila jednom prilikom $2 od njega. I tom prilikom je tu novčanic koja je jako retka. I može retka se nađe, posvetio i dao mi je par nekih uputstava. Milica Glogovac je danas na svojoj mreži. Milica Glogovac, žena. Dobro. Slika $2 i piše ovo si poslao zbog retkog, retkima, poslao je njima. Imaš li utisak da... je Laušević, pored toga što je bio vanserijski glumac, imao i tu jednu veličinu vanserijskog čoveka. I mudraca i filozofa. Jes. Jese. On je, kako da kažem, bio jedna čista emocija. On je bio zdravlje. On je bio, što ja kažem, lutka jedna, koja, ono vreme kad smo radili to čarugu, pa nešto smo jurili marke i tako dalje. On je imao svoje te varijante. Kaže, šta ti treba? Ja kažem, pa treba, sad ćemo, stavimo kola, ide, izađe i vrat, donese te pare. Ajde, ćuti. Ja kažem, hvala ti, ma ćuti bre, beži tamo. Sjajno. Imao je greota, on je imao toliko otvoreno srce, da je pustio, ali nije to tako jednostavno, nije retko. I pustio je tuđu glavu u sebe. I to ga je upropastilo. Nemoj da me zatvaraš sad. Neću. Nemoj da me zatvaraš. To je njegov problem. Kad sam čula, ja nisam bila u Beogradu kad se to dogodilo. Moja čerka imala ta 12 godina ili 10, ne znam tačno. I trčala je uz stepenice i nosila novost. I kaže, mama, Žarko je ubio nekog momka. Ja kažem, sine, znala sam. Sam znala. On se u tim trenucima ponašao čudno, vrlo kao, moja baba je govorila, neko se ponaša kao pred predglavicu. To je značilo, nešto će se dogoditi strašno sa tom osobom. Pred glavu, to je ono, pred kraj.
imao je velike probleme sa pokojnim Danilom Lazovićem, obojica božanstveni ljudi, divni. Oko politike su se raspravljali i to je bilo strašno. To je bilo nezadrživo. I ja mu kažem, Žarko, pusti, jer me molila Branka, Danilova žena, Rado, molim te. Ako vidiš da upadaju u konflikt, uskloni Danila malo i on je bio u auu, ono besan, ogroman čovjek. Ogroman u svislu duše, ogroman. Ja kažem, Branka, ne brini. U jednom trenutku sam ja Žarku tako stavila ruku na rame i rekla, ej, stani malo. On je mene ovako uz ruku isklonio i kaže, ne uzbuđuj se, ne mešaj se, majka. Ali onako, kako da kažem, prepotentno, nekako čudno, nekako drugačije. Jedan drugačiji čovjek iz njega tog trenutka progovorio. Sam bila zaprepašena. Neću sada da pričam, ja znam šta se dogodilo sa njim. Neću da pričam. Molim, sada, ako misliš da je uputno... On je stradao zbog svoje velike ljubavi, opet što ja kažem. Stradao je... Ne mogu da izgovorim to. Neću nikoga da optužujem, ali... Gde mu je brat? Žarko nije mogao da podnese tu političku prljavštinu. On je bio zlato jedno, jedna duša. I kad je to ušlo u njega, on se raspao. On više nije imao odnos ni prema sebi, ni prema bilo kome drugom. I nažalost, to se dogodilo što se dogodilo. I... Nek mu je laka zemlja. Nek mu je laka zemlja. Mnogo mi je teško. Mnogo mi je teško. Ne mogu više te, kako da kažem, taj red domina koji pada polako. Ne plašim se ja za sebe. Mislim, kako da kažem, sav bol se uvek pretvori u veliku ljubav. Da. Uvek. Ako je to za utehu, onda nek bude i tako. Nije za utehu, to je istina. Da. Samo tako treba čovjek da zna da je to tako, ali mora prvo da bude ranjen, da bi znao da taj bol se pretvara u veliku ljubav. Da te pitam, zbog ovih svakodnevnih, čitali su knjigu, gledali su ovu seriju. Jesi li pogledala seriju Pad? Nisi mogla. Ne mogu. Da te onda ne pitam da li je, kako je... Ne mogu ništa. Nisam mogla ništa pod milim Bogom. Jer htjela sam da ga pamtim samo ovakvog. Dobro. Takvog nežnog, divnog, osjetljivog, punog ljubavi. On je bio pun ljubavi. I to se samo izvrnulo u trenutku. Da, da. Bio pošten, iskren. I sve što mu je posle se dogodilo, njemu to nije pripadalo. Da. Hvala, hvala ti. Evo za trenutak, da te samo vratim malo u ovu emociju, da ti vratim. Jel znaš ti ženu koja se zove Ana Franić? Onu? Jesi je srela slučajno negde? Ne, bre, to je, ne znam, ko je to? Ja isto, ne znam, meni kažu treba da dođu u emisiju, ja kažem šta će nam sad Ana Franić? Koliko ima godine? Mlađa od mene ili starije? Tu negde, tu ste slični godina, kažu robusna. Šta je robusna? Robusna. Znam ja te robusne, mislim, videla, Bojana mi pokazuje tu robustnost, da se tako kaže. A kažu, i samo ovo da te pitam, kažu za ovog velikog čovjeka o kome smo pričali, kažu on imao pojavnost jedne hollywoodske zvezde. U to vreme. Pojavnost hollywoodske zvezde. Jeste. Ono, žene. Ovaj mali što dolazi sa Anom Franić, on kaže isto ima pojavnost hollywoodske zvezde, zove se Slaven Došla. Ajte vi mladi, uđite ovde u kadar da malo... Ti polako, nemoj se da, kako je rekla Radmila, da si robusna. Ovo je najlepša žena svih vremena. Ja se apsolutno slažem. Ja ne znam da li ti to znaš, ali ja to moram da kažem. Ja da idem sad, ne mogu ja da se... Za par minuta, samo tu da završim ovaj deo. Idemo. Gde si bre, devojko? Evo, robusna. Kako? Kad mi je pokazivala njene šta ona radi, ja sam rekla, ona nije normalna.
Ali morala je ludilo svoje negde da ugura, evo, ugurala je ovde, ovde. Kaže, moraš čvrsto da stojiš sa dve noge na zemlji. Da. Da bi se glumom bavio kako treba. Morat ću da je uzmem za lično, kao kako se zove ono? Trenera, da ti budem personale. Da dođeš personale malo, da me vežbaš, ja ću da volim. I ja se prijavljujem. I ti se prijavljujem. I Slave isto. Ajde, šta da spremim da jedete? Pasulj. To je najbolje. Može, pasulj, meso, sve, može. Kako meso, bre, nema meso. Meso, bre, proteini, Rajka, moramo da jedemo kako spada. Mi promovišemo... Dođi u 5 do 5, mi u 20 do 2, emisija se završila u pola 2, u 20 do 2 imamo još dva segmenta, ali pravo da vam kažem, nesrećnim okolnošću se desilo da je ova žena došla u moj studio, ja je onoliko obožavam od uvek. Ne znam iz koje uluge, pogotovo iz one kad jede sevenka, tam je najbolja, ali dobro, hvala puno što si danas bilo ovde, a vi robustni i mladi ostani, dajte samo jednu zajedno, jesi slikala sve na zajedno ovde? Jesi, ovo želim da imam ovako za album. Forever. Forever. Ok, znači da pošalješ neku sliku. Hoću, sve šaljem. Sve šaljem sa posvetom. Sa posvetom šaljem. Dođi u 5 do 5, a mi ispraćamo Radmila Živkovića i ostavljamo mi da pričamo ovom, eto, srce suda.